I posle ove pesme, odnosno ovog hita Petra Mitića, prelazimo takođe na priču o dobrim pesmama. U gostima nam je neko ko, moram to da kažem, kada je ušla, pa kao, fali mi ovo, fali mi ono, izgleda, vidjet ćete vi sami kako je, onda kažem, pa jesi ti ovde došla malo nas, jeli, da se malo šališ sa nama, s obzirom da zaista, kao muškarac mogu da kažem, stvarno izgleda kao vi, ono, ali to je negde u njenom poslu velika prednost, ali ono što jeste baza, to su dobre pesme i ono što je naravno najnovija, to je CD, o čemu ćemo pre svega pričati. Marina Visković nam je došla u goste, pre svega zdravo, dobar dan, Marina. I dobro nam došla. Dobar dan, ovi kišni dan, vidiš? Kišni, a ti preplanula. Udala sam vam malo ove morske da. Atmosfere ovdje. Da. Samo si nas deprimirala, da ti kažem. Baš to. I tebe sam, veruj mi dok sam dolazila ovde. Ali dobro, mislim, šta ćemo da radimo. Morske atmosfere, da pitam odmah odakle, odakle je so? Pa iz Crne Gore. Već je onako, prvo dobar dan svim gledalcima i vam u studiju. A došla sam iz Crne Gore, bila sam tamo, radila sam, opet idem, nestajem. Dakle, dosta imam nastupa u Crnoj Gori, tako da duže kad sam ja u pitanju svih prethodnih godina, čak ja tamo znam da budem po 2-3 meseca i samo u Beogradu dolazim kad imam neke nastupe po Srbiji. Sad sam bila, vratila se, idem opet za vikend, tako da evo, pocrnela, odmarala malo. I radila uveče. I radila uveče, preko dana odmarala, ali bilo mi je super. Nekom život maćeha, nekom Crna Gora, jel? Pa. Ali, Marina, ja moram zaista, evo, kaže Igor, u samu najavi, izgledaš kao avion. Ja znam, pošto sam žensko, da u redu je kada muškarac da komplementa, ali žena kada kaže to je nekako posebno, stvarno fenomenalno izgledaš. Ali ne kažem to na osnovu samo današnjeg izgleda. Pratim te na Instagramu i sve pohvale. Treniraš, baviš se sobom. Pa hvala, u principu, stvarno, ja najviše pohvala dobijam i od žena i svakako da bi znači ta podrška, pošto opet žene, kada su žene u pitanju, obrate pažnju na dosta nekih stvari koje muškarci recimo uopšte ne vide. Tako da mi žene negde se uvek trudimo zbog žena da izgledamo dobro. Muškarcima ne treba baš toliko. Oni su vrlo jednostavni. Oni su vrlo jednostavni. Tako da. Ali na nastupima da li ima više žene ili muškaraca? Žena. Pa žena uvek ima više, kada sam ja u pitanju stvarno, ali to onda vezujem sa tim pesmama ženskim koje ja pevam, prosto dođu devojke koje se pronađu u tim mojim pesmama, identifikuju se, naravno imaju muškaraca, ali uvek prevladavaju žene. Ali žene ne daju muškarcima da idu sami, onda ako ne može samo, neće da ide uopšte. Idem ja da slušam Marinu, ali ti ostaješ kod kuće. Od prilike ta varijanta. Novi CD. Da. U vremenu kada navikli smo singlovi, pa maxi singlovi, sve moguće nazive su, svi mogući nazivi su dati za izdavanje, ti si objavila 12 pesama, 9 novih. Da. Je li to bila tvoja želja? Pa, bila je moja želja. Ja nekako, od kad sam počela da se bavim ovim poslom, uvijek sam imala neku teoriju da kažem, neki ozbiljni i pravi pevači zaista moraju da imaju album kao neku ličnu kartu, kao nešto, neki dokaz vašeg rada, truda i svega što ste stvarali. Nemam ništa protiv singlova, naravno. Ja sam izbacila i Bensedine i Moj pakao i Probleme bogataša pre albuma, to je normalno, ali sve sam to zaokružila jednim albumom na kojem sam radila, jer taj posao stvarno mene ispunjava, to stvaranje i volim da biram pesme, da idem u studio, da snimam spotove, da prosto onako spremam nešto za moju publiku i da se negde ja isto identifikujem i menjam kroz godine. Kako biraš pesme? Evo sad si mi dala tri naziva. Kako si rekla? Problemi bogataša. Dobro. Bensedini i Moj pakao. Pa istorija tih pesama, da kažem, je vrlo specifična. Moj pakao sam pre 8 godina kupila i to je zaista jedna prelepa balada. Ima i više možda. Dobre. Prosto je dočekala svojih 5 minuta. Ne mogu da objasnim. Što 8 godina nisi snimila? Pa ne znam, jednostavno takav je bio splet okolnosti. Postoje još neke pesme koje sam ja kupila i nisam snimila. Nikad se ne znam, možda ih snimim. Što se tiče Problema bogataša, mislim, to je jedna fenomenalna pesma, jedna... Da kažem... Koju govori o problemu bogataša, nisam čula pesmu. Da, vrlo je zanimljiv tekst, Marina Tucaković je radila, pošto sam ja negde onako stvarno poznata po nekim baladama, emotivnim pesmama, nisam do sada puno se igrala sa tekstom. Ova pesma je vrlo šaljiva, vrlo onako, da kažem, ironična, treba da se doživi na pravi način sve, samo nije prosta i ne trebaju ljudi bukvalno to doživljavaju, nego kao stvarno jednu parodiju na sve što se danas događa. Imali smo ideju, iskreno, taj spot totalno ludački da
da uradimo, ali nešto rokovi nisu bili, pa smo u poslednjem trenutku odlučili se da to bude onako više fashion spot, ali obožavam tu pesmu, melodija je fenomenalna, Damir Handanović je radio kao i ceo album, Aleksandar Milutinović i Marina je pisala, tako da mnogo je zanimljiva pesmica. Dakle, prvo sam izbacila Bensedine, onda sam shvatila da sam izbacila pakao, a na kraju otišli svi problemi bogataša. Da. I to je onako bukvalno... Tebi stada... viski, meni Bensedini. Da. Meni viski, tebi Bensedini. Ali dobro, kada govorimo o nazivima pesama, Paralizuj me je naziv numere koji je izazvao brojne komentare i neki od njih su bili pa o čemu, kako ona sad to peva, Paralizuj me, pa... Pa priča sam se iznenadila kada je to bilo, pošto ja ni u jednom trenutku kada sam dobila taj tekst, isto je Marina mi poslala, nisam imala bilo kakvu barijeru, pošto je emotivna pesma i samo prosto jedna fraza koja nije korišćena, pošto je naravno sve već iskorišćeno, poprilično ne može sad da se smisla neke nove stvari i treba biti hrabar i ubacivati, mislim, ljudi. Ja nekako kažem, previše ljudi to ozbiljno doživljavaju, to je umetnost i to je toliko široko da mi stalno moramo da se igramo i sa stylingom i sa rečima i sa melodijama, prosto da nekako tražimo sebe i da ljudima ponudimo nešto drugačije. Nema lošu poruku, nije ništa loše. Mislim, ja se trudim koliko god mogu, pošto, opet da kažem, kada smo javne ličnosti na Omladinu i na sve, da propagirate neke normalne stvari. Ali uvek treba biti šaljivi i imati neku dozu hrabrosti u svemu tome. Evo, kada kažeš i uticaj na Omladinu, generalno jako si mnogo prisutna u klubovima, splavovima, dakle mestima gde je dosta omladine. Na koji način ti, recimo, konkretno utičeš, a verujem da mnogo nekih devojčica 15-16 godina kada te pitaju šta, gde, kako, kako brže ovo, kako lakše, kako ja da postanem, kako ja da... Šta im prvo kažeš? Ni ti nisi baš preko noći. Pa ja... I sad imaš ime, ja ali... Ja baš nisam preko noći. Ja sam se baš, da kažem, onako pomučila i potrudila za sve u životu i nije mi se nikada desio onako neki uspjeh, da kažem, preko noći. Opšte je već poznato da sam ja već sad u ranim 20. godinama bila baš popularna pevačica u Beogradu. Prozvali su me kraljicom. Mislim, meni je to stvarno imponovalo jer sam bila mlada i stvarno u tom periodu sam radila onako srdačno iz ljubavi, radovala sam se svakom nastupu. Više nisu bile ni pare bitne. To naravno posle postane posao i biznis, jer naravno ulaganje su veća. Jasno, i imate u stvari tu privilegiju da zarađujete od posla koje obožavate. Ali opet ja ne znam kome bi koji savjet dala, zato što ja sam se uvijek trudila da budem autentična i nekako razni trendovi su mi nametali neke, da kažem, šeme kako treba da se obučem, šta treba da radim, kakav skandal treba da napravim, ne znam, ja jednostavno uvijek sam se trudila da budem svoja i to me, mislim, koštalo ponekada, ali ne želim jer moja publika mene treba da voli baš onako kakva ja jesam. Znači, nenametljiva ja devojkama i koleginicama koje su, recimo, na početku, ne mogu ništa da kažem, samo mogu svojim primjerom da im pokažem. Ja se trudim da to sve ima neku dozu stila i da to sve ima nekog smisla. Kada su i pesme u pitanju, kada je izgled u pitanju, nemam ništa protiv nikoga, svako treba svoj identitet da izrazi na svoj način. Ja sam baš da prosto svako bude jedinka za sebe, ali ja onako plivam u nekim svojim standardima gde se ja osjećam lepo i komfortno i tako treba ljudi da me vole. Zbog onoga zaista što ja jesam, a ne zbog onoga što nisam. Jer mahom se ljudi pogube, jer ti stalno produkcija, stalno ti traže, od tebe izvlače i ono najgore i ajde, bit će... Mislim, šta su tražili, recimo? Šta su ti ponudili? Šta da uradiš pa si odbila? Meni ništa nisu ponudili, ali ja znam da ja mogu za sekund da budem najpopularnija ličnost u Srbiji. To je toliko prosto. Evo sad mogu da slomim ceo studio. Hoću da kažem, po pitanju skandala, danas nema prosto... Sve onako je, nema ni mera, nema ni cezure, nema ni granice. Prosto je sve dozvoljeno, sve se može, sve je opravdano. I opet mislim da malo i ti mediji i sve to negde malo i loše utiče na našu populaciju i na našu, da kažem, mlade ljude. Ja opet se trudim stvarno da onako to radim dostojanstveno i sa stilom, jer prosto ja se tako osjećam lepo. Možda da ja imam neku drugu energiju da živim tim životom, da bi to meni bilo super, ali hoću da kažem da biti popularan je najlakše danas kod nas, stvarno najlakše.
Po, za to ti ne treba niti... Jasno, može, bez pokrića možeš da budeš. Niti talenat, niti mozak, niti ništa to može... To danas, pa to sve. Samo da si dovoljno onako hrabar. Da, hrabar i bez blama. Bez, e, pa i da, bez blama. Pa bukvalno tako. Ajde da slušamo pesmu Ludera i da gledamo. Počeli smo mnogo ozbiljno. Do života mi je, ako tebi nije, onda gledaj u tebe do jutra. Tak se mi okreni, eure za meni, rešit ćemo se u skapu mi sutra. Nemoj da dramiš, oterat ću te u p***. Nema ovo veze s tobom, znaš da imam noćnu bolest. Kad mi noć u glavu udari, čuvaju mi broj udari. To su naši vikend košmari, ne, ne. Ko uragan prođe, od mene ženama kosa se diše. Sedim tamo mali, drugoj se uvali, bit će vrke ako priđeš mi bliže. Nemoj da bude da ti kvarim dugu bezu. Ona se od muke znoji, makar dodaj joj lepezu. Kad mi noć u glavu udari, čuvaju mi broj udari. To su naši vikend košmari, ne, ne. Jako su ti lepi i kvalitetni spotovi. Moram da primetim da si zaista uložila dosta truda i novca. Jesam, hvala ti. To je bio negde i moj cilj. I evo, ako mogu opet da utičem na tu neku populaciju, da kažem da je to stvarno treba da bude ljudima koji žele da se bave ovim poslom, zaista jedina zvezda vodilja, da ulažu u svoje albume, u svoje saradnike, u svoje spotove i kad taj trud i ta energija mora da se isplati, jer ovo sve ostalo je kratkotrajno. Pa čuj, ako nemaš glas, nešto možeš i da uložiš. Znaš, treba doći na taj nastup pa da zapevaju pilači. Naravno, što se tiče nastupa, ja sam onako stvarno odrasla u tim klubovima i negde mi je taj nastup najlakši. Stvarno, opet, nisam sad snimila, bila kući pa snimila album, nego sam radila i stvarno, dobro, duše, nisam ja puno starija, ali bilo je drugačije vreme i onako sve to imalo nekog smisla i trud se isplatio. Ima i sad, naravno. Da ne prihvatamo besmisao. Da, ono što sam negde hteo, ti znam da uvek ističeš za sve ima mesta i normalno, prirodnom posla ne želiš i ne treba jer da se bespotrebno ljudima zameraš, ali vidimo evo bujicu realno ljudi koji ničim izazvani postaju pevači preko noći bez elementarnog talenta, to je nešto što je evidentno i gotovo svi sa kojima smo pričali, bez obzira koja je vrsta muzike, da li je Daša iz Legendi, da li je Bane Mujićević ili neko treći,
se slažu da tome kraje nema i da ozbiljno degradira. Kada vidiš, nema potrebe da imenujemo ljude koji postaju preko noći pevačica i degradiraju taj naziv pevačica, da pre svega znaš da pevaš. Da li te to dotiče, iako ne obara ni cenu nastupa, ni slično, da li utiče na tebe? Pa ja nekako, mislim, utiče u smislu da prosto ne mogu sebi da objasnim neke stvari, ali ja se nekako uzdam u moju publiku i znam da ima ta neka ciljna grupa koja stvarno voli moje pesme, moju energiju, koja mene voli, koja dolazi na moje nastupe i oni su mi stvarno vetar u leđa i jedino su oni razlog zbog čega sve ovo radim. Jer... Znam ja da oni neće oterati tvoju publiku, ali da li te prosto kao pevača, kao neko ko ima glas, ima talenta da peva, zato se baviš pevanjem? Pa ja ne znam, mislim da naravno da je vrlo specifična situacija i da nije onako kao i u tvom poslu i svakom drugom poslu kada prosto dođe neko ko ne zna da radi taj posao, ali smatram da to ne može da traje nešto dugo jer svi veliki profesionalci, najveće zvezde traju već godinama, a ovi ne znam što su preko noći tako i odu, tako da sve se to pročisti. Međutim, ja bih voljela da postoji nešto za pevače, da stvarno mora da postoji neka selekcija, jer ovako, kako krenemo, da, svi ćemo popraviti. Od sedam, imat ćemo dva i po pevača po glavi stanovnika. Jedino tebi i meni još uvek nije palo na pamet da zapevamo. Mada ti, slušaj, jesam netalentovan, jesam. Jesam dovoljno slobodan, jesam malo bezobrazan, jesam, pa što ne bi bio pevač. Pa šta mi treba više? Koliko su da Koliko hoćeš? Ali mi je jako zanimljivo u vezi sa tobom da mi ništa ne znamo o tvom privatnom životu. Na koji način si... Dobro, pokazala si nam da može se ozbiljno baviti muzikom i biti u javnosti i u medijima, da se ne zna koliko toliko par informacija iscurilo i to je to. Da li to znači da možda ovi ostali pevači vuku za rukav? Pa mislim da svakako ima toga da drugi pevači onako neke stvari nameste, neke stvari ne mogu ni da se kontrolišu, prosto koje se dese, to mi je sve jasno. Pa ja nekako nisam po prirodi skandalozan tip i stvarno nemam uopšte potrebu da svoj intimni život delim sa bilo kim, pogotovo sa publikom, jer sam eto skoro rekla da ću da se udam, da će da bude ta svadba i onda, eto, onda... Nije se desila, pošto izašao moj album, onda mi sad svi pitaju kada će... Znači, meni je to već teret. Nisi se udala zbog... Ne, ja sam već pričala da bila je neka ideja, naravno, ništa nije bilo zakazano. Ja sam to rekla, trebalo bi da bude u maju, jer smo mi našli i mesto, ali nismo ništa zakazali. I pošto je moj album stvarno trebao da izađe oko nove godine i zbog nekih stvari se to prolongiralo, ja sam stvarno organizovala i promociju i celu jednu kampanju koja je stvarno za mene vrlo ozbiljna. Znači, ne mogu da uradim ofrljeni to, niti sada da zakažem svadbu, isto da je onako, jer sam se ja stvarno ovome temeljno posvetila. Tako, mislim, a svadba mi, ono, doživljavam je kao neku, da kažem, žurku, jer sam ja sa mojim partnerom već toliko dugo godina, tako da u tom smislu ne predstavljam i sada ništa, da kažem, nisam tip mlade, onako, koji jedva čeka da se uda. Dobro, si ti momka naša, čim to njemu nije bio problem. Da. Pa dobro, nekako opojemamo i sličan stav. Mi stvarno želimo da napravimo žurku i da to bude onako opušteno. Dobro, kaži nam bar sad kad će biti svadba. E, pa to ne znam da vam kažu, to ne znam ni ja. Bolje više da ne pričam dok ne zakažem. Sad sam rekla, sad moramo da je napravimo kako god. Zato što, mislim, opušteno. Ja sam stvarno po tom pitanju vrlo... opuštena, nisam tipična mlada, stvarno nikada ni bila, da kao hoću venčanicu, čak to mene, stvarno. Zato što sam valjda ceo život sam u centru pažnje, radim taj posao, spremam se i nekako i kad je ta svadba u pitanju, ja kažem, uopšte ne bih sad ni nikakvu veliku venčanicu, tako jednostavna neka haljina, opuštena, želim da to bude rasterećen jedan dan, gde ću ja stvarno da uživam, a ne da kao sad brinem da su svi, pa da me nervira neka venčanica, da me nešto žulja, nego stvarno da bude jedna cool. Pa ništa, to je trebalo onda ujedno. Venčanje, to je svadba i promocija. Pa da, pa dođu svi novinari, pa sve i onda kao... A to bi bilo super, da toga sam sjetila kasno. Kasno si sjetila. Danas pričamo o tome na koji način i da li profesija utiče na kreiranje ličnosti. Šta ćeš nam ti reći? Koliko je... Meni utiče svakako zato što ja sam bavići svojim poslom dosta... da kažem, prodornija, zrelija, bila uvek od svoje generacije.
jer sam imala iskustva sa, da kažem, raznim situacijama. Viđala sam dosta profila ljudi. Otud upisala sam psihologiju. Sad sam četvrta godina i eto, zbog albuma nisam mogla da dajem ispite sada. To ću da sledeće godine završim. Tako da je to stvarno negde povezano, jer stvarno mislim da je ovaj posao specifičan i da ti pruža više mogućnosti da se razviješ, jer prosto se nalaziš se u raznoraznim situacijama. Mm-hmm. Mislim da je jako uticao, da. Koliko si puta sebi rekla da si u situaciji koja te je, ne znam, koja je na neki način bila opasna i koja možda si rekla ne treba mi se ovo u životu, da li stati, da li odustati, mislim ranije, ne mislim sada. Ili bilo toga ili... Ne mogu da kažem da je sad bilo nekih strašnih situacija koje su me dovele do toga, ali bilo je onako sigurno pada neke moje energije, entuzijazma i vere. Nikada nisam sumnjala u sebe, lično sumnjala sam u druge ljude. Tako da, eto, zbog toga, ali na kraju, stvarno, kad se sve to nekako desi, ja budem još jača kao i svako, tako da sve su to neke iskušenja koje moramo da prođemo da bi znali kako ćemo da dalje. I koje nas u suštini stvarno i grade. Da, sigurno. Dosta toga vidim ja da si ti zanemarila zbog te promocije, ali najvažnije od svega jeste da zaista pesma odlično prolaze kod publike. Prolaze super. Ja sam stvarno oduševljena. Evo, sada sam bila u Crnoj Gori, svi pevaju, znaju pesme. Dosta je pesma izašlo stvarno i treba vremena dok publika prosto prihvati svaku pesmu da živi, ali da kažem da se ona ne zna i Ludara su se za sada izdvojile onako... Najviše i pevam ih po par puta. Da li će biti vremena za odmor, Marina? To svakako moram sebi da kažem priuštim, ali čim se završi ova letnja sezona, recimo negde u septembru, oktobru, da odem negde 10 dana bez telefona, to za sama sebi obećala, znači bez telefona, da. Da, tablet ima sve funkcije. Ali mora da ga ostavim kući, ne smijem čak ni da ga ponesem jer će pasti iz košulje. Znači mora da ga ostavim kući, da ga zaključam u sef i da se prosto... Treba ti da se isključiš malo. Tako malo razmislim, kad je ko sebi dozvolio da bude bez telefona par dana? Ja više ne znam ni kakav je to osjećaj. Jer mi stalno nešto... Ja sam sad bila na plaži, ovako snimam ljude, svi su na plaži, uživaju i svi su na telefonima. Uopšte, mislim, ne uživam u sadašnjem trenutku, što je stvarno, mislim, tužno. To je tema za sebe, definitivno. I trebamo da otvorimo i tu temu u sledeći put. Da, za emisiju jednu posebno, ali osim ja da će neko da trči po plaži. Najbliža, samo gde mogu da kupim telefon, najbliža, samo gde mogu da uzmem. Ajde da se družimo posle odmora, da vidimo kakva je situacija bila sa mobilnim telefonom. Naravno. A mi slušamo Dvostruki život i gledamo spot, ili tako? Da, da. Hvala ti najljepše, Marina. Hvala i vama. Na vremenu i želimo ti da se udaš onako baš kako želiš. Hvala. Ne želi da se sećam, ja zaboravim. Ti mi ne daš da za sobom prošlost ostavim. I celo veče kopaš po mojoj prošlosti. To što nađeš neće se tebi dopasti. Dvostruki sam život živela, dobro sam se skrivala. Moje tajne bi te sve na mestu ubile. Nagledala, to zažmurila, kroz taj deo svog života sam projurila. Ti celo veče kopaš po mojoj prošlosti, to što nađeš neće se tebi dopasti. Dvostruki sam život živela, dobro sam se skrivala, moje tajne bi te sve na mestu ubile.